Evo, 50. Far Cryci, dobrodošli nas do FC3 Blood Dragon. Ovako, da idemo tamo do one bazice da je osvojimo, da je preuzimamo, da ih ubijemo. Nećemo da se mešamo njihova posla. U prošloj epizodi smo ubili, u stvari, ubili smo par njih, 1000, mali milion njih, i uništili smo neko zmajsko gnezdo, zapalili smo jaja, mamina jaja, i ubili smo zmaja, brate, fali mi još možda 19-18 zmaja za jedan achievement. Ok, tu smo. Fuck, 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 fuck. E, jel me vidio? Jel me čuo neko? A, ma da! Nemamo nice, shit. Nisam otišao da se naoružam. A jebate kakvi je nišani. Ovo je haos. Imamo tu neki chest. Ko je eksplodirao ovde? Samo malo da resetujem sat. Dobre. Nisam se naoružao, brate, nemam municije za snipe. Ok, onaj snajper tamo me dobro jebe, doprostite, ali tako je, uvijek me pogađa. He got ahead of himself. Oh, da. I think he got the point. Lepo sam ga pogodio. Ok, prošla misija je bila ona glavna misija. Ovdje ćemo opet nešto raditi opcionalno, tako da pomognemo onim naučnicima i da lovimo verovatno nešto. Sad ćemo koju misiju ćemo dobiti ovdje. Ovo je za shield, prijatelji, možemo da gasimo shield, ovaj, vidite, zeleni shield. Ne vidi se, evo vidi se tamo, vidite ono. To je dobro za zmajeve, ako hoćete da upadaju zmajevi, ali inače ne upadaju na ulazi. Evo ovako, da se naoružimo, da izbacimo, da uzmemo opet pušku, ovaj sačmaru, i da izbacimo flamethrower.
ne treba mi. I dobijemo da imamo neki upgrade. Šta locket? Aha, okej, okay, da, ja što sam ja danas slape. Ne. Nema ništa, za bow nema ništa, okej, okay, da uzmemo neke injekcije i body armor. E, sad možemo već 4 da nosimo sa nam, ili ne, 3 ipak. Okej. Okay. Evo što nam je zadatak, hostage rescue, you need to save a scientist, dragon's brain cage and the surviving soldiers want payback. Ok, dobit ćemo veći magazin za, opa, za pištolj. Ovo će biti zadnja epizoda za danas. Planirao sam da igram kompletnu seriju Watch Dogs-a, da, ovoga, da smo stigli. Ovog... Dead Space-a. Kako bi ja lepo tu ubijao, brate, da začas posao, nego... me zajebava. Ona moja podloga. Defend the hostage before he is shot to pieces. Oh, gotovi su. Začas posle. Ajde, smiri se, dobro je. Sve je okej. Ovako prikljaja da preuzimam neku bazicu. One televizore, to ćemo ostaviti sve za kraj. Pa ko hoće da gleda, može gledati. A da vidimo, evo je. Ova je najbliža. Da li je ovo? Jeste. Boom, baby. Oh yeah. Boom. Ništa, ajmo preko mosta. Mnogo me podsjeća ova muzika, brate, na Terminator. Eh, da pokušavamo ovde da uradimo to stealth ovaj put. A uvek pokušavamo, ali nikad mi nije uspelo. Snajperiste, one su najgori. Oni su najgori. JBG, opet me neko budo. Just the tip. Aj, aj. Helikopter. Yeah, but
Volim ovo oružje, majke mi. Ima mnogo buma. Sviđa mi se što svetle tako pa vidiš sve. Ja nisam ostavio nešto za helikoptera, fuck. Brate, kako mi pobeže. Još ostao heli. Ali kako njega da skida? Može tako, ali vjerojatno dugo traje. Morat ćemo naći neki minigun. Izno jebate. Nema ovde nikakvi mini... A, čekajmo, ja ne mogu. Dolimo ovde gore. Ništa ne vredi. Jao, nije gotovo, ja rekao da je gotovo. Ne, brate, šta je ovo? Jel ne može ili... Ili šta? Ma može, brate. Kako da ga skidam? Aaa, naravno imam još šoku, brate. Ali ništa ne vidi. Ima pre on mene dubi nego imam njega. A mora biti negde minigun, ili ne znam gde. I call shotgun. Okej, ovo ništa ne vredi, kako da ga uništim, jebem ga. Morao
ovde negde biti nešto kao minigun ili nešto. Tako slično. Ali gde? Ne mogu da koristim shop. Evo ga, jebote. A ne fali mnogo, jebote, ali teško je da ga uništiš bez one municije koje ti treba. Ništa pripredivno, šta nas ovde, koja misija nas ovde čeka. Idemo prvo da kupimo municije. Ovako, 400 jebote, što toliko skupo, ima mapa, nema. Ok, cool. E, brate, pa gde se vešeš to? Ko te tera? Opa, semi-auto upgrade. An Omega Force officer keeps getting into an accident. Cyber Insurance Corp want to kill the officer to avoid more claims. Blah, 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 kill, blah, blah, blah. Jao, 400 metara. Ništa nam polako, pešaka. Vratno moram opet nekoga spasiti. Stigli smo. Sa pištoljom? Pištoljče. Znači moramo nekoga ubiti sa pištoljom. Ne moramo nikoga spasiti. Uuu, brate, ovo je za... A samo mi njega... E, ovog žutog, vidite. Samo njega moramo ubiti s pištoljom. Ostali možemo da ubijemo kako hoćemo. Kako me vide svi. Moram da menjam poziciju. Ne mogu da verujem. Headshot. Zaram but deadly. Jesi me headshot da uvarim? Kuda nisam. Shit.
ne znam ja. Ok, kulprit, ljede vidimo šta nam je ovde blizu još ostalo, gde smo mi, tu smo, a tu smo. Da vidimo, ajmo da preuzimamo ovu donju bazu. I to je bilo to za ovu epizodu i za ovu sesiju. Moram da napravim malu pauzicu. Ići ćemo časku do tamo, šta je ono tamo? Ekstra. Ne moramo pešaka. Kako ovo lepo se sije u vodi, nevjerovatno, ili? A, te sam da preskačem, ne može. Opa, pazi, ovo neka platforma za bušenje, ono, za ulje, ono, kako se zove to, brate, obavezno mi pišite u komentarima kako se zove ta platforma, ono, koja traži ulje, ono, mislim, ne traži platformu, mislim, ljudi traže, ali, a, kako se zove ta platforma, zaboravio sam. Ja, još ovi brodovi ovde. Ovo će biti hard, prijatelj. Ali pokušat ćemo da ne zasenemo. Znači, stealth je u pitanju ovde. Mislim, ono, pokušat ću. Za malo da ne vidim. Ovo samo za malo. Znači, nikad nisam uspio da stealthujem do kraja, brat, uvijek dali alarm. Jebe ga. Odmah me vidio. Da njega još nisam headshotao. Ono za učine. E, ali imamo mi zoom? Imamo, okej. Tu gore neki chest. Nigde nisi. A neću da se leči, nego da gasim vatru samo, što zajebavaš. Aj jebe ga. Moram da mu smanjim zoom, brate. Yeah. Holy crap.
je to? Nije. Imam još jednog ovdje. Brate, koji kill, nisam ga ni vidio. Vidio sam na mapi da je tu. Kako sam sletao na njega, super. Gde ga onaj brodić? Okej, to je to, prijatelji. Hvala vam puno da ste bili tu. Ako vam se bilo ostaje neki like, ako ne vam da dislike. Nemojte zaboraviti da šerite klip sa prijateljima na Facebooku. Hvala vam puno za to i slušamo vam učinu decu. Uvidimo se. Ćao!